to igra istina ili šta, ona rekla da je obećala toj osobi da... Ne, to ono što su pogrešno, da neće. To ono što su sve pogrešno. Ja sam obećala... Ne, ja sam to čula svojim ušima. Tad je rekla, ja sam obećala toj osobi da neću pričati. Obećala sam jednoj osobi. Milana, što sam rekla Laju kad sam ustala? Da imam obećanje. Vladimirom, ja sam Krastina obećala mami i tati. Ne, ocu konkretno, da neću podesati... Dobro, to je Tana, mi znamo Tana. Šta sam rekla kad sam ustala kad mi Ivana postavila pitanje? Ja sam rekla, obećala sam toj osobi da neću pričati ili jednoj osobi da neću podesati ovu temu. Kada je krenula, ja sam pričala... Neko čuo šta sam pričala taj dan? Ne mogu da pričam. Ja sam rekla, obećala sam toj osobi ili jednoj osobi? Jednoj osobi! Jednoj osobi! Mom ocu, da neću i da mi uvredi, da me čači, me bote, neću da se... Neću konflikt. Pričam normalno, ali nije... Zumeš, napudujem me lože... Ne, obećala sam jednoj osobi da neću potezati konflikt sa tobom, da neću reagovati. Tako te stvari, to je bilo ga bi pošlo pitanje. Ljudi, ovo nije mala stvar. Naravno da nije mala stvar, Milane. Znači, nemam veze. Naravno da nije mala stvar, ja sam nje zato i rekla to da pita i ja se kunem u sve da je to meni Tara rekla. Nisam rekla to još. I nakon toga dolaze ljudi i pričaju meni da su to pričaju. Sam rekla to ili jedno. Ja to ne znam. On je oženjen. Ti kaži, mama, daj drugo pitanje. I ja sam iskrenio. Da, što sam rekla, pa ja sam obećala se on tati. Ali je telo. Ti si obećala toj osobi kao... Ljudi, ja sam imala uvertiru za odgovor na svoje pitanje. Tara je tada rekla, ja sam obećala jednoj osobi i izašla napolje. To je bilo igri istine. Da, i onda Tomović i Mića. Ne, Tomović i Mića. A mogu da... Milane, mogu sad da kažem, pošto ja nikad... Ja ne mogu od ovoga da pričam. Ja ne mogu od ovoga da pričam. Ja mogu od ovoga da pričam. Ja sam ustala kad je meni... Tek posle moje reakcije. Ja sam krenula da pričam. Ja ustajem i započinjem rečenicu. Ja sam jednoj osobi. Ne, laž. Neka bude klip u četvrtak. Ja sam ustala i krenula da pričam. Ja insistiram da bi Kristina, pošto su ovdje pričaju... Ovdje se stvaraju neke teorije zavjera. Zbog mene, ako postojimo, nisam ja ovdje nekog određao, ako postoji ikakva mogućnost da se pojavi klip u četvrtak pitanja Ivaninog, Tarinog odgovora čitavog i moje reakcije, ja bih bio zahvalan. Ako postoji mogućnost. Ja sam jednoj osobi obećala da neću potezati... Samo sekund, ali ja sam gledao kada... I to su me sad sve kada je Tara počela da objašnjava, ne znam koliko njih je skočilo na njih. Da, ja ne mogu da završim rečenicu. Šta njoj viče, pa reci kako si rekla i ona je sama rekla, ne znam, je li jaknu uopšte obu. Otišao sam do svoje, ali sam rekla da vam se poračeno, sam ona počela da se deli. To je tako bilo. Ona je krenula da objašnjava. Nisam me koji, trebala bi da objašnjava, mi mene su sasvekli. Pre nego što si rekla, Ate, kad je bio taj, što si ti komplet temu tu započela ovako, pa ja moram da kažem da ja neću da komentarišem ovu temu, jer sam ja obećala jednoj osobi. Neću da komentarišem bilo koju temu vezano za Kristijana. Jer sam obećala jednoj osobi. To je postiglo temu, svi su te gledali ovako, koja je osoba, jer su svi mislili da je toliko iz kuće. To tada nisi rekao, zato ti kažem, problem je nastao jer nisi to odmah rekao. Pa nisam uspala da si, nisam stigla jer je skočila 10 ljudi, a ti baš na šljaku. Šta vičeš na mene? Ja ti objašnjavam zašto je nastao plakao. Mićo, što niko nije skočio? Znaš koliko se ta tema podezala? Zare, bojte! Dobro mi se Kristijane. 10 ljudi, kako da kažem? A sad će ovdje da se čuti. Ne mogu da se čuti. Ne mogu da kažem da lažem se njela. Kaže, sad ispade da od nje potiče tema, ne ovde. Oči, Vlado, pa ona se upaca. Na tu njenu izmišljotinu, ona tebi nije rekla Aleksandra ti je PK. Ne. U svađi ti je rekao što ja kažem ko je tebi PK. Aleksandra se prolazi. Milana, nisam se učestvala kada mi je devojka sa sobom rekla, ne bi mi ništa čutaću. Ovu priču je potegla lično Aleksandra, ljudi. Aleksandra, Milane. Ja sam isto... Možda priznat. Ma ne, možda da priznam, ja ti možda da jebe. Ne, da priznat da si PK nego, da si potekla priča. Zašto si se pronašla u tome postupku? Zato što mi je to rekla za stolom, ne brini, ništa ćutaću. Ja tvrde to rekla. Jesi, rekla si. Tara, rekla si mi to. Kako niko me nije vidio i čuo? Kako na tegnici kad nismo sedeli za stolom? Tara. Čorba, to već su skakali po stolom. Kasnije smo sedeli za stolom, ti si ovdje sedela, ja sam tamo sedela. Ti si mi rekla, ništa ne brini, ćutaću. Ja molim da vrate klip, evo, ajde, vratite klip, nađite, molim vas. Dobro. Glupost, absurdna glupost. Da, glupost, glupost. Ali ona je potrebna. I da je rekla, i da je slagala, ima pravo, ja imam pravo da slažem ovde što ja hoću. Ma ne može tako nešto da se laže! A nije, stani! Pa ne može da se laže! Kad je Aleksandra ovde ustala i rekla, nemojte da ja počnem da pričam. Po čemu mi priča se? Pre se povezalo! Sad se ona plaši, pa prebacuje na meni. Ja sam tu govorila. Ti nemaš veze, ti si rekla. Ma ne, veze, ona mi govori da ja veze. Sada u svađi sa njim se rekla, ću to ja govorim. Ma meni! Ma meni je sto puta rekla ona!
Molim. Rekla je dok su plesali da mu se dizao i da je sigurna da s njegove strane postoje emocije ka njoj. Da je 100% da se ti zna izlažu. Ona rekla. Ona rekla. Ona rekla. Ona rekla. Nego je najlekša na mene. Rekla je i da ti je. Ja sam čak i u jednom momentu skinuo trenerku kad mi je bilo vruće. Bio sam... I da ti je bolje. Ja sam posle ispričala sve. Ja sam rekla, posle ispričala sve. Bolje bi mi bilo. Suti, bolje bi mi bilo. 100 puta. Ali ja sam posle ispričala sve. Mi smo imali svađu. Ja sam rekla sve. Da je to sve. Otkud znamo mi da je to sve? Kad takvu stvar bacate na leđa čoveku, a otkud mi znamo da je to sve? Okay, da, otkud mi znamo? Okay. Čovek priča da umeš nekada ja da radi. Ja sam kriva što sam to rekla, što sam ispričala sve, a Tara nije kriva što neće ja priznat da je lagala. Ne razumem. A ti vamo nabacaš. Ja meni si rekla da si sigurna da on ima emocije. Ja sam rekla, ja u afektu rekla. Znaš ono kada nemoj ja da pričam. A što nije rekla, sam rekla? Nije rekla, meni došla i rekla, ne pričam, čutoš za stolo. Ne, nego je zaljubila. Ok, Tara, ja znam šta si rekla. Ja znam šta si rekla. Nisam budala, nisam luda. Da, nemam potrebu tako nešto da izmišljam. Ne zanima me u životu ovaj čovek više. Ja ne znam kako to da. Ja idem po kući, pitam ljude da mene smaraju i ti smaraš ljudi ili ja. Ne. Ja dolazim u pitanje da ona još nema emocije kad se vode ovakve teme. Nastavit ćemo nakon reklame, idemo na reklame. Ja ne znam šta je.